Sjajno, saznali smo kako nas vreme očekuje danas, ali naravno i narednih dana. Mi nastavljamo dalje. Sa nama u studiju je Miodrag Vidović, inače poznati kao Miško Hoffman, otac od Miljana i Ljubana, koji su juče bili u jutarnjem programu. Ali tako? Marićom, sad jasnićemo. Tvoji sinovi su juče došli u jutarnji program i rekli da si se ti njih odrekao, da si napisao testament i da im ne možeš oprostiti što su se bacili u kriminal umesto da studiraju. E sad oni tvrde da studiraju, da si ti preterao. E sad, u čemu se radi? Ti kažeš da je loše društvo iz bogataških kuća njih odvelo na stranputicu, iako je jedan bio svetski prvak, a drugi evropski prvak. Je li tako? Tačno tako je. Dobar dan, da se zahvalim Jovani, gospođici Jovani i gospodinu Milomiru Marću na pozivu. Ja mislim da će ovo urod plodom, da će to krenuti boljim putem. Tačno je to što ste rekli. Međutim, ja bih tu dodao još dosta stvari. Naime, trebalo bi to mnogo, mnogo duže vremena, sati i sati kad bi ja sve ispričao. Kako si ti došao u sukob sa svojim sinovima? Ja sam došao u sukob sa sinovima, pošto sam ja vidio da su oni uhvatili loše društva. Najlošije društvo u Srbiji, to su ta bogataška deca. One su pokvare sve. Pa dobro, ajde. Ništa ne možemo generalizovati, ko što ne smijemo da vređamo nijedan narod. Znači, moramo pojedinačno, gospodine Marću. Prvo, da se izvinim, malo ću biti konfuzno, pa ću preskakati. Izvinite, molim vas. Moji sinovi su bili tu nastupali juče i ja sam ljut i moram da se izvinim u njihovo ime. Ja i tako nisam vas pitao, vas su oslovljavali, izvinite, sa Milomire, sa Marću. Ovo su se raširili kao turske kabadahije. Nisu poštovali. Ne, vidi se da im fali domaće vaspitanje. Da li si ti kriv za to? Domaće vaspitanje, vidite, ja nemam nikad izgovor. Ja uvijek priznajem, ja sam jedini čovjek, nisam jedini čovjek. Čekaj, kako ste njih zapustili? Ti si mislio da su oni šampioni? Ma, su pristojni momci. Evo, ja sam gledala gostovanje. Pristojni i zaista deluju na svim poljima, su uspešni, je li tako? Draga Jovana, vidi jednu stvar. Oni su foleranti. Jelena. Ja sam čuo da ste Jovana, nema veze. Oni su foleranti. Ja sam ih učio. Ja sam učio njih da se bave naukom, sportom i muzikom. Pošto je meni falila muzika, ja sam bio u nauci, bio sam u sportu, cijeli život u sportu, oni su završili paralelno i muzičku školu, strašno su svirali violinu, Miljane imaju koncerte i tako dalje. I Ljuban isto to završio. Međutim, to su sve ostale. Dokle su oni tebe slušali? Oni su mene slušali sve dok su bili sa mnom. Znači, do 20. godine. Međutim, tada Miljan, kad je napunio 19 godine i uzeo 20. godinu, dolazi upis na medicinski fakultet u Novi Sad. Postao je juniorski prvak svijeta i rekao je, Čale, ja hoću medicinu, medicina je nešto najbolje, razumiješ, pošto je slomio nogu na jednom meču u Novom Pazaru i postao je šampion i tu, i sad ja znam Srbije i tako dalje, i vidio je šta je doktor. I krenuo je na medicinu. Vidite jednu stvar. Kad je krenuo na pripreme, išao je u Loznicu, mi smo vezani za Loznicu i tako dalje, kad završi časove biologije i časove hemije, kod te profesorke, jedni koji mu udari šamar, kakav ti šampion, ona mu udari šamar, Boga, pozdravio me, ovaj put je pozdravio, iz Loznice, ona je šampionka zbilja, nije se udavala. Batina iz Rajeva. Ma, ja bi mogao... Dokle si ti njih tukao? Ja njih nisam tukao. Ne, ne, oni kažu da ti njih izazivaš na duel, da tražiš da se oni pobiju s tobom i da bi ti njih prebio u ringu, a oni smatraju da nije zgodno da se oni tuku sa rođenim ocem. Vidite jednu stvar. Šta je od toga istina? Oni su tako rekli. Dobro, oni su rekli. Oni su, vidite jednu stvar. Oni su nedorečeni. Kao vi novinari, kad vadite iz konteksta. Ja sad kažem, pričam neku priču i onda vi izvadite i kao, evo, ovo je to. Ja to jako dobro prepoznajem. Pošto ja imam kontakt danas, svaki dan, sa najmanje 100 ljudi. Tako da i moj teški život, moje siromaštvo me je naučilo da niko ne može da mi podvali to kukavče jaje, što i mi kažemo na selu, ne može da me navade na Lipovu ćupriju, nego na Željeznu ćupriju. Oni su povodljivi, naivni i nalijeću na mine, što bi rekli. Vidite sad jednu stvar. Aleksa, vi novinari, volite. Ja sam došao ovde. Znači, evo, sad ću da ustanem da kažem. Draga publiko, gledaoci, svu istinu, kunim vam se na čast, ću ovde da pričam.
gospodin Marić, malo da presica, nema veze, ja ne da pričam puno, ja ne prestajem da pričam i reći ću vam. Znači, vjerujte mi, ovo sam došao čisto poučno i došao sam po zadatku. Moj zadatak je, prekinuli ste me, gospodine Mariću, sa gostovanjem. Ja sam trebao da nađem Đorđeta Balaševića i njegovu sina Aleksu sa doktorom, Branimirom Lazićem, koji je doajen srpske neuropsijatrije. Ja sam imao, odmah da vam kažem, imao sam 3 neuropsijatra, 2 psijatra, 1 psihologa. Angažovao sam ovde iz Dragiše Mišovića jednu profesorku psihologije. Nema šta nisam ja radio, kakve ja mehanizme sve nisam upotrebljavao. Međutim, oni mladi, nadobudni, junoše, puni sebe, neće da slušaju. I gdje god stanu, oni stanu u onu stvar, znate, ugel. Ne, ovdje su oni optuženi za neku otmicu, znaš? Molim vas. Ja sve što pričam. Ja imam svu građu. Moja građa se tu nalazi. Raspisna poternica pa za otmicu jednog čoveka u Bijeljini, u Maju. Čekaj, da li su tvoji sinovi oteli ovog čoveka u Bijeljini? Dragi gledalci. I da su pobegli u Srbiju i da je raspisana poternica da imaju dvojno državljanstvo Srbije i BH, kao i traži se njihova ekstradicija. Jeste. Je to istina? Jeste. Vidite, sve je istina. Ja sam juče bio u Loznici, bio sam na 5 metara od gospodina predsjednika Aleksandra Vučića i htio sam da kažem da mi obezbijedi da dođem da gostujem kod ministra Stefanovića, pošto on čovjek nema puno vremena, ne bavi se osobom. Dobro, gledaju ljudi ovo i sad ti imaš priliku da kažeš istinu. Istinu ću, pa svu ću istinu, ovu ću istinu reći. Oni su na međunarodnoj potjernici. Tvoji sinovi, oni su se ovdje... Moji sinovi na međunarodnoj potjernici. Ovdje se ponašaju kao da su majka Tereza, kao da su... Vidite, jednu stvar. Oni nemaju empatije ni prema kome. Oni su puni sebe. Miljan posebno, ako ste vi pratili, dobro, pošto vjerovatno nemate ti problema s djecom, ali ja to pratim i ja sam baš tu perfekcionista i naučio sam od doktora Brane svašta, malte ne, mogu bi sada pola te psijatrije da položim i mogu da držim predavanja. Čitaj, evo, napisao si šta treba da kažeš. Evo, napisao sam. Recimo, on je oženjen iz Vrbasa. Njegova djevojka, nije mu žena, znači nije vjenčan, je neradnica. Ona je starija od njega 8 godina. 8 godina, znači stojim iza svake svoje riječi, 8 godina. Ona se zove Gordana Bolajić. Po onome Bolajiću, to je tamo Crnogorce, onome režiseru što je filmove pravio i tako dalje. Ja sam išao da razgovaram. Znači, kod mene u mojoj Bosni i Hercegovini, Republike Srpske, ljudi su ratovali i onda su ljudi rekli, hvala Bogu, ko ste vi? Za stol sjedite, dijalog je sve. Bez dijaloga nema ništa. A oni sa mnom neće dijalog. Vidite, kad kažem Vrbas, on je mene zvao. Vi ste njega fino juče pitali. Jeste ti tukao? Jeste tukao s otcom? Jeste. Sad vam kažem. On je se tukao. On je rekao da je on imao neki verbalni, da se on nije tukao s tobom. Kako? Pa on ima tuča. On ima krivični dijela. Krivični dijela. Čekaj, šta je ovo zbog čega je poternica? Evo sve je tu. Evo testament. Mogu vam pokloniti svašta. Tu je sve građa. Čekaj, zašto je poternica međunarodna raspisana za njih? Oni su... Šta su oni uradili? Oni su kidnapovali. Znači, kidnapovali, oteli, terete se za otmicu. On i Ljuban i još neki dečko iz Loznice su kidnapovali jednog prevaranta. A taj prevarant je bio moj insajder. Ja sam mu dao ključeve od stana i pratio je njih. I nije pratio. Čekaj, on je njih pratio, a onda su uzeli mi novac. Prevarant klasični. Dobro. Kod mene je krucijalni dokaz, ima njegova torba, obija i tako dalje. Ali to je posebna priča. Čekaj, oni su oteli čoveka koga ste angažovali da ih prati. Pa, eto, bukvalno tako. Ja i moja supruga. Šta su radili s njim? E sad, šta su radili? Mene, odveli su ga na moju vikendicu, na Drinu, u Amajlije. I tamo su ga, izgleda, malo maltretirali. Da li su maltretirali, da li nisu. Uglavnom, inspektor, koji je moj komšija, koji radi te krimine delikte i droge, kaže, Biško, ja sam čuo jauk. Oni su ga malo pritisnili. Nisu. A ja sam rekao, pa što mi nisi zvao Mare, on je Marković, neki, dobro, druga Sarajlija. Pa kaže, nisam znao ja, jel, vidite jednu stvar, gospodine Mariću, moji sinovi se mene, ne da mi se uvažaju, nego se oni mene plaše, oni su kukavice. Doktor, psihijatar... Čekaj, da li je istina da si ti tražio da oni izađu u ring protiv tebe? Ma doću. Mogu i obojica protiv tebe. Vidi. Čekaj, i ti si šampion, evo, doneo si... Ja sam profesionalni prvak Balkana, u boksu. Ali u boksu? U boksu. Vidite sad jednu stvar. Šta se dešava? Oni sad se bave kickboksom.
Hoćete da kupite, da vam ja kažem, gospodine Marću, vidite jednu stvar. Ja ću vam reći, boks je olimpijski sport. Znači, i to je jedini priznan sport. Kickboks, to je gospodin pokojni Bora Pelević, tu je Dragan Marković Palma i ostali, i tako dalje, tu je i moj sin bio. On je osvojio, najmlađi, dva svjetska prvenstva, dva evropska prvenstva. A jesi ponosan što ti je sin svjetski prvak? Drugi ti je evropski prvak? A tako svi, vidite sad, morate dublje i malo bolje da zagrebete u materiju da bi vi mogli da znate i da stanete da li na moju stranu na njegovu. Vidite. Ali nisu bili takvi, to je u stvari poenta. Jeste bili ponosni na njih? Nestalo meni, nestade meni, nestade... Nestade kontrole, nestade svega. Oni su seljačići iz male sredine. Oni kažu da si ti njih uhodio, pratio po gradu, da od tebe nisu mogli da žive. Neka taj generacijski jaz. I danas dan ja njih pratim i uhodim. To je moja obaveza. Čekaj, ali ti si mnogo vezan za njih. Ne mogu da žive, oni su punoletni, imaju svoje planove. Gospodine Marčo, vidite sad jednu stvar. Oni su došli juče sa drugim rukama. Ja pratim. One vamo podvaljuju tu, to su sve foliranti. Takvi po Beogradu imate koliko hoćete. I oni svi stoje primjerno predamno. Imam, ja sam donio snimke CD-ove, gdje sam ja 3000 ljudi izazivao. I njih prozivao. Šta se šećeš ti tu, magarac jedan ljuban? Šećeš se oko ringa. Razumijem? Glumiš beogradsku mafiju. Beogradska mafija, dođite, evo, došlo je vezir iz Bosne. Idi, završi magarac jedan medicinu. Šta će ti to? On kaže da će završi medicinu. On kaže, kaže, on priča to 4 godine. On je jedan lažovi foliran, najgora stvar. Njemu se pokvarila krvna slika kao čovjeka, što kaže jedan efendija sarajevski. Kao ljudi nam se pokvarila krvna slika. On se svaki dan sve više i više kvari. To je problem. On je moj sin. On je moj sin. Ja dolazim u dilemu, u trilemu, da idem na DNK analizu, da vidim da li su oni moji biološki sinovi. Čekaj, oni ne liče na tebe, pa je li moguće? A? Da ne liče na tebe. Molim, izvinjam se, liče na mene. Vidite sad jednu stvar. Liče, evo, liče. Ja, da vam kažem jednu stvar. Mogu likom da liče, ali muška djeca se projektuju na majku, to da znate. U većini slučajeva, tako kaže nauka, koliko sam se ja družio sa profesorom doktorom Vlasićem. Je oni više liče na majku nego na tebe? Po postupcima, po temperamentu, karakteru, ovaj mali Ljuban, on je, ja ga gledam juče, jer tebe je uvredilo kako su oni nastupali juče? Kako me nije uvredilo? Tu nema kulture. Ti si se meni javio... I za toga sam vas zvao odmah. Zvao sam sa Nenadom Borovčanom, bio je Nešo Borovčanin, predsjednik Bosanskog saveza. Razumijete? Binja, Ljubiša Binja, Simić, s njim sam zvao vas. Čekaj, šta je tebe uvredilo? Tebi su počeli da se javljaju ljudi i kažu, evo, vređaju te sinovi na televiziji. Ti si bio besan kad si se meni javio. Ne, ja sam rekao, gospodine Marću, ja sam otac od Miljana i Ljubana. Bili su vaši gosti. Molim vas, dođite da ja demantujem neke stvari. Ajde, šta imaš da demantuješ? Jesi li ti se njih odrekao? Jesi napisao testament da ti nisu sinovi, da ćeš preko novina da se odrekne? Je li ja mogu da pročitam pjesnički taj testament? Evo ide testament, vidimo na ekranu. Evo. Hoćete da ja pročitam, da vidite kako to izgleda. Evo, sad ću vam reći u kratkim crtama, pošto ovo je malo vremena. Testament. Testament. Ja se odrećem svojih sinova i svu svoju pokretnu i nepokretnu imovinu dajem institutu za nauku i razvoj mladih Beograda. Znači, dao sam Beogradu, dao sam matici, majčici. To je vrijednost, ipak je to vrijednost, to je moj sav i očevina i moj rad i sve. Dajem državi Srbiji, onda... Ali imaju rok 3 godine, je li tako? Čekaj, koliko oni da se poprave? Posle toga, ja sam donor. Vidite jednu stvar. Ja sam u Ministarstvu zdravlja jedan veliki gospodin, zato što sam otišao i donirao organe. Za početak ću da dam bubreg, onako, i oni sad gledaju, prate to, da taj moj bubreg bude dobar, normalno, dobar sam, zdrav sam, dok treniram 2 puta dnevno kao životinja, evo, 73 mi kile, spremam se za meč, evo sad 24. marta, molim jednoga nekoga, gore go sebe 10 puta da boksujem, je trebao da boksuje Veljko Arkanov, derbi u Loznici, Loznica Valjevo. On ne zna da prepozna, taj čovjek, u stvari, Aco koji je predsjednik Risimić, ne zna da prepozna šta je boks, šta je, da je to atrakcija, Ameri prave milijone i tako dalje, on nema sluha,
njega interese. Ali u ostalom, boji se ubiga sujeta, boji se za sjenićemo mi. Ja i Zoran Radić, taj moj koji treniramo, ja sam tog Zorana proizveo. Otišao je prošle godine... A dobro, ali ne možeš da budeš ljubomoran na svoje sinove. Budi ponosan, pa budi ponosan na sinove. Gospodine Marću. Evo ih kad su bili... E, da, kad su bili mali. Evo je. Tad su slušali. Pa dobro, slušali su dok su bili mali. Babo je babo, sine, znate kako pjeva Šaban Plače i Ljubo Alić, babo je babo, fater familias je fater familias, nema oca, nema ništa. Ali kažu, da li je istina da si ti njih gurno u ringu sa petom godina, sa sedam godina? Nije, sa sedam godina, to su djeca sa zaštom, opremom i tako dalje. Evo, ti si njih ovako malo stavljao u ringu. Vidite, jednu stvar, djevojke. Mnogo voli boksere. Bokser, to je najljepša, najplemenitija stvar. Evo, svira violinu. Evo violinu, kako svira. To je moj novac. Ali nevjerovatno taj spoj. Ja tri stvari. Sport, violina, medicina. Pa to je Titina Krilacica. Vidite jednu stvar. Ja sam rekao fino, gostovao sam ja na Sarajevskom i pozdravim ovim putem, mada možda nije popularno na Fejs televiziji, Senad, Hadži Fejzović, on je moj brat. Pozdravljamo ga. Preko Sarajeva, ja sam došao kod gospodina Marća. Vidite sad jednu stvar. Oni imaju koncert, sve to stoji. Ja sam imao 8 vanrednih profesora. Oni su mogli da budu poliglote, 3 jezika, ne znam nija, solfeđo, pa onda profesor violine, pa onda sve ove prirodne društvene profesore. Mene su zazvali moji drugari, pošto tamo u servisu imaju stolice i klupe i kaže, ja samo idem i dijelim po 10-12 profesora. Je, tačno je bilo to. Bilo je, znači, od 12 predmeta. Evo, ovdje su šampioni, dobijaju... Jeste vi možda negdje svoje ambicije kroz decu želili ostvariti? Ma, ne. Što je rekao pokojni Duško Radović, kad vidite da deca liče na vas, počete i tući. To nije tačno. Možda si ti počeo da i tučeš kad si vidio da liče na tebe. Ne. A ne da ne liče. Ma ne, gospode Varče. Ne, ti si tukao kad si vidio da ne liče. Ja. Da. Tačno. Nisam tukao, kako tukao. Ja sam radio Cooper, on je radio Cooperov test, vi znate šta je Cooperov test, trčite 12 minuta, 2700 metara, 80 godina. Da li je istina da si ti njih obojicu pozvao u ring da se obračunaš s tim? Ne, nisam obojicu, ovako je bilo. Jedno po jedno. Ajde, pa daj mi da kažem, gospodine Marče. Čekaj, pa piše ovdje da si jedno. Ja ću biti malo kao Šešelj, neću vam dati, malo ću ga kupirat. Biće na Valentin, znate. 50.000 evra dobiju u slučaju da pobedi Miljan, ali da te taj novac ide će... I kažem, dragi gledalci, nudim gospodinu Mariću da direktno prenosi meč. Ovo je presedan u svijetu i nudim mu 50.000 evra. Biće jedna, dvije klauzule, a to je, znači, da on se izbori za svoju čerku. On ima čerku, Kasija se zove, ima godinu i 2-3 mjeseca. Ja nisam vidio, ja sam išao u Vrbas da je vidim i nosio sam kovera sa nozem. To je tvoja unuka. Ali ja, vjerujte sad, unuka osjeća je tu. Čekaj, kako može unuka ako se odreko njenog oca? Pa to je nemoguće. Kako može? Pa ima još 3 godine, nije se potpuno odrekao. Čekaj, nije ovo definitivno. Da, 3 godine... Čekaj, šta ti... Da se poprave. 3 godine si im dao da se popravi, inače testament stupa na snagu. Testamentalno. Znači, testament se može mijenjati svaki dan. Ovaj testament je deponovan u osnovnom sudu u Bijeljini. Sve je plaćeno regularno, tu su svi papiri i tako dalje. Vidite, ja to mogu da promijenim. Uslov je, momče, nemoj mi sinergije, karće i ostale teze. Imaš da završiš državni fakultet, i to je teško, konkurencija dolazi. Nije uče sine, završi fakultet i ništa ne radi. To je smiješna stvar. To, gospodin Marć je jako dobro. Ajde, nemojte se ljuti, molim vas. Sa ironijom vi to stalno imate. Vi se tu tata, mata, šmekir vas obožava i tako dalje. Nije bitno. Komentarišem ja vas. Pa ne preterujem. Ja. Malo, pa neka malo. Ajde, šta ima veze. I to je uslov. To je uslov za njih. Uslov je... da klekne. Milan Obrenović je kleknuo pred sultana. Čekaj, mora da kleknu pred tobom. Veliki kancelar, Willy Brandt je otišao u Jerusalem, kleknuo je, izvinio se i rekao, ja se izvinjam ime mog naroda i odričem se svoga firera i fašizma, ali ću da plati. Ovdje je sve da se plati. Sad gledalci će znat o čemu ja pričam. Ovdje niko ne mrzi. Čekaj, ako oni kleknu pred tobom, sinovi? Dobro. Čekaj, šta, možda te zovu? Ne, zovu me, nego samo da vam pokažem ko sam ja, da znaju vaše gledalce. Čekaj, možda zovu? Ja sam se trenirao, vidite, sve se dana trenirati. Ja vama rekao da ja 7 dana ne jedem, kad se razljutim i kilaže i tako dalje. Evo, vidite, ja sam donor.
donator. Dobro, sve verujemo, nemoj da pokazujem. Vidite gledalci, izvinjam se, dragi gledalci. Verujemo na reči. Molim te. Verujemo. Ja sam u manastiru, gdje je moja pokojna majka odrasla u manastiru, zahvalan sa ocom Lazom, pozdravljam ga ovim putem. Manastir Cirilovac, svi otac Simeon, svi me, otac Joel, svi me obožavaju i pozdravljaju. Zato svi vas vole kad dajete. Ja dajem. Ja dajem. Gdje god dajete, vi ste dobro došli. Znate, viza, šta znači viza? Ja sam dobro, idem u Australiju za 3 minute. Ne idem preko Beča, nego idem direktno u Beograd. Zato što oni vide moju kontu numeru, vide s drugu stranu kontu numeru koji šalju i tako dalje. Znači, treba da date. Ja dajem. Ja sučim dajem. Ja ću Srbiji da dajem, mislim, malo mi je degutantno i seljački da kažem koji je iznos, ali svoju kontu numeru, svoje sve pokretne i depokretne vrijednosti poklanjam. Znači, državi Srbija, ne sinovima koji su se odrekao. Ali pronadam se da se promijeniti. Ako ste dobro... Ako se oni vrate na pravi put i kleknu pred tobom, menja se situacija. Hvala vam. Vidite, ako kleknu... Evo za sam kraj. Ako kleknu... Ne, ja molim majčicu Srbiju, majčice Srbije i matice, molim vas, gospodine predsjedniče Aleksandru Vučiću, gospodine ministre Nebojša Stefanović, molim vas. Evo ja kao pošten čovjek, jedan od najpoštenijih ljudi i najvredniji ljudi, molim vas, zamoljavam vas, da me pozovete na razgovor. Ja ću vam sve reći, mogu vam pomoći, bit će interaktivno. Moji sinovi moraju da odgovaraju. Ja nisam ni sudija ni kadija. Čekaj, ti tražiš da budu oni izručeni. Da. Čekaj, pa kako da, ko je kru pred tobom, a ti tražiš da budu izručeni i da budu uhapšeni? Pa neće to. Pa ko će da bude uhapšen? Ali oni su toliko djela napravili, gospodine Mariću. Oni su vas obmanuli. Evo, ako završe u zatvoru, to znači da će da im oprostiš. Kad izađu iz zatvora... Oni moraju da idu u zatvor, da razmišljaju. Oni žive u iracionalnom svijetu, u ludačkom svijetu. Ovdje živi, pola Beograda živi u iracionalnom svijetu. Pola Beograda je za zatvor, ja da kažem. Pola Beograda. Pola Beograda. Pa vidjet ćemo kakvi će biti... Ali za početak ti tražiš da tvoja dva sina idu u zatvor, pa onda ćeš im oprostiti. Ma ne tražim ja, gospodine Mariću. Ne tražim ja. Traži međunarodna potjernica. Samo međunarodna potjernica, gospodine Mariću, ide Banja Luka, pa Sarajevo, pa Ženeva, pa Beograd. To je spoj. Tako je, tako je. Ja sam... Pošteno pa u zatvor. Pa na sud, pa onda u zatvor. Normalno, pa nisam ja ni sudija, ni kadija. Ali, vidite sad jednu stvar. Ja imam jedan predlog da vam dam. Ako hoćete, vidite, da... Mi se suočimo. Da, ovo bude TV duel. Biće ti jedan TV duel. Kao Abdullah Sidran i Kusturica. Kraj. Dolazite ti, sinovi, koliko iduće ne... Ali, samo još jednu stvar. Molim vas, da vam kažem. Krivci za ovo, da znate, gospodine predsjedniče Vučiću, krivac je za moje sinove Dragan Čulić, advokat, koji je šura od šećerka. Oni su slavili rođendane u Šeratonu. Sve sam ja to obišao. Kraj. Onda dolaziš sa sinovima i duel. Duel. Ajte, molim vas. Organizujem. Dajte riječ. Evo, do kraja iduće nedelje nastupate. Ajte. Ja sam zahvalan. Hvala vam veliko. Možete da ostanete još par sekundi. Mi se vraćamo uskoro u studio. Pogledat ćemo sportske informacije, ako se ne varam.